Ja sam predstavnik porodice Idej. Mi smo se doselili ovde pre 3 godine. Počeli smo sa organskom proizvodnjom da se bavimo ovo je 5. godina. Doselili smo se iz Novog Sada. Ja sam se bavio računarima pre toga. Tanja, moja žena, je arhitekta. I počeli smo da se bavimo organskom proizvodnjom hrane i jednostavno to volimo. Proizvodimo povrće, voće, imamo i životinje, znači kompletan pravi salaš, da tako kažem. Idemo ka nekoj permakulturi, zato i treba to sve da imamo, da kažem, objedinjeno, da imamo sve inpute naše. Imamo poprilično raznovrsno, da kažem, povrća. Preko 100 vrsta, samo na sertifikatu ima toga još, od toga bar sigurno preko 500 sorti. Konkurisali smo na konkurs NLB banke za organsku proizvodnju i napravili smo projekat, da kažem, neka vrsta unapređenja našeg salaša. NLB banka već 8. godinu raspisuje konkurs za organske proizvođače na kome mogu da učestvuju registrovana poljoprivredna gazdinstva koja su ili u postupku konverzije ili posjeduju sertifikat za organsku proizvodnju. Važno je istaći da pravo učešća imaju i gazdinstva koja se nalaze u takozvanim grupnim sertifikatima kojih u ovom trenutku ima najviše. Naši učesnici konkursa učestvuju svojim idejama za unapređenje svog gazdinstva, a mi nagrađujemo 3 najbolja projekta jednakim iznosima od po 500.000 dinara. To radimo zato što želimo da damo posebnu podršku ovom vidu poljoprivredne proizvodnje, jer smatramo da ona je izuzetno bitna, da ima zaista veliki potencijal i u smislu očuvanja životne sredine, i u smislu doprinosa ljudskom zdravlju, i u smislu neke proizvodnje koja na relativno malim površinama može da donese prinos koji može da obezbedi egzistenciju za porodice, što je posebno važno u onim krajevima koji su manje razvijeni i gde nema bitnih zagađenja, ali ni nekih velikih jedinstvenih površina. Trebalo nam je sejalica za motokultivator, pošto naše, baš zbog tih više vrsta koje imamo, su male parcele, tako da nam treba nešto što može da se okreće, ne za traktor. Za učešće na konkursu uslov nije da se radi o klijentu naše banke. Dakle, može da učestvuje svaki poljoprivrednik koji se bavi organskom proizvodnjom i preradom hrane, bilo da je naš klijent ili da nije. Do sada je na konkursu učestvovalo negde oko 350 projekata i nadamo se da će i ove godine biti zabeležen rast učesnika u odnosu na prethodne godine. Konkurs je otvoren do kraja maja. Dobili smo sejalicu. Ona nam zaista puno pomaže u našem radu i veoma smo zahvalni NLB banci.